stigao je autobus, ali meni je sad lepo. Meni treba samo 5 minuta. Ok, ja se izvinjam za ono što se iznervirao. Momir duze violinu. Gorila duze orgulje. I ja s ovim završao. Hvala. Ja bih zamolio, znači, sve vas da priđete sa mnom kod muzike. I s ovim solom. Ne, ne, tu smo mi blizu vas. Završavamo. Momire. Sviraš onaj splet od kralja koji nije sa nama od Bobana Voza. Moj Đorđe da se javi, moj sin. Ćole! Aj. Znači, ono, kreni Bobanovo, a posle kreni tvoje.
Thank you.